I zdravo svima, od Luka, dobrodošli u moj novi video. Današnji video bit će funny question tag ili fan question tag, tako nešto. I ovo je kolab sa Leom Đ, odnosno sa Leom, a njen kanal se zove Lea Đ. I ostavit ću vam dole u deskripciji njen kanal, to jest link njenog kanala, tako da mi možemo da počnemo. Prvo pitanje je kada je tvoj rođendan? Pa moj rođendan je 6.10. odnosno 6. oktobra. Koje su tvoje tri omiljene boje? Plava, crvena, crna i bela. Koje su tvoja omiljena tri TV showa? Ja televizor i ne gledam baš često i previše, ali dok sam gledao, voleo sam da gledam onaj Disney kanal i neki sa tog Disney kanala. Da li si zavistan od YouTube-a? Naravno da jesam. Koja tri kvaliteta koja su ti tri kvaliteta važna kod prijatelja? Važno mi je da je to prijateljstvo iskreno i da je stvarno onako pravo prijateljstvo i da nije lažno, bez nekih pretvaranja ili koristi ili tako nešto. Također mi je veoma važno poverenje, jer mislim da je pravo prijateljstvo kada mi možemo da verujemo, to jest našim prijateljima i oni nama. Tako da smatram da su to neke najvažnije odlike pravog prijateljstva. Da li voliš svoje ime? Volim. Ako bi imao mogućnost da promeniš svoje ime, da li bi ga promenio? Ja navikao sam na svoje ime, tako da ne bih baš sebe mogao da zamislim sa nekim drugim imenom. I da, tako da ne bih ga menjao. Ako bi mogao da napišeš knjigu koja bi naslov imala i o čemu bi bila, ja pa ne znam, verovatno bi bila neki, to jest verovatno bi u njoj opisivala neki deo svog života ili neki svoj doživljaj ili čak možda i izmislio neke likove. Ili možda neke savete, tako da ne znam kako bi se zvala, ali svakako to nije loša ideja i voleo bih jednog dana da napišem knjigu. Šta te rasplače? Pa ja ne plačem tako često, ali neki film tužan ili neka pesma čak može da me onako pogodi i da se desi da zaplačem. Šta te čini besnim, ljutim? Ja ne volim loše vreme, kada je loše vreme na polju, odnosno hladno i pada kiša ili sneg kao danas i prethodnih dana. Tako da, eto, to me onako čini nervoznim i ljutim i baš mrzim onako kada je sve vlažno. Mislim, nije mrzim, nego jednostavno nisam veliki fan toga. Šta te čini srećnim? Pa dosta stvari me čini srećnim i sada bih mogao veoma dugo da ih nabrajam. Koje su tri tvoje omiljene grickalice? Elvita, ne znam da li to može spada kao grickalica, ali onda ako može, onda je to Elvita. I volim one bake rolls. Tri omiljene jela. Isto volim dosta, veoma različite vrste hrane, ali mogu kažem riba, piletina i tako nešto. Tri omiljena pića. Volim vodu, vodu, sokove nešto preterano baš i ne volim, tako da, ali kada pijem sok, onda pijem onaj sok od borovnice, volim također različite smutije i to je uglavnom to. I neke
3 zanimljive ili smešne stvari koje ti radiš. Pa ne znam, nema nekih baš toliko zanimljivih ili odnosno smešnih stvari, tako da to ne bih baš mogao da odvojim. I da, eto, to su bila sva pitanja. Ne zaboravite da posjetite Lane kanal, još jedan link će vam biti u opisu i nadam se da vam se ovaj video dopao. Ako jeste, lajkujte, komentarišite ga a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!